kako eto, komentarišeš ovo pitanje što je Zorici rekao da je dušu tu ispustio, to je kasnije on rekao još nekim osobama i evo vidiš i sama kako on pa ja ga najbolje podnosi znam. To emotivno, da. Kao i ja. Hajde da mi prokomentarišeš to. Pa naravno da je teško. Ne žurimo nigde. Ovo je tvoj život. I njegov je. Da, vaš. Pardon. Izvini. Ništa. A ja mogu da kažem da je Zvezdanu trenutno ne teško, nego... najteže od kad sam ja ušla i da ovo što se on ovako ponaša je Zvezdan koga sam ja zavoljela kao svog najboljeg prijatelja. I ja bih voljela da pipneš moje srce sad. Hoću, ako mi da... Boga mi, ja i ti na kafiju. Šalim se, naravno, to je od emocije. Mi smo imali potpuno jednu spontanu tu. Ja sam tražila Slavicino pismo i od tad je krenulo sve. Mi nismo imali nikakvu tu neku svađu to onog tipa kakve su bile kada sam ja došla do te mere. Tebi kažem. Samo dobaci još jednom. Još jednom je samo dobaci. Samo još jednom dobaci. Ne, ne, samo još jednom dobaci klošarku malo. Meni je žao što mu je teško, stvarno. Samo još jednom dobaci. Mislim da je jedino Ani trenutno teško, tebi nije. Pa ovo? Ovej, i... Ja sličite, ja se ljanču malo. Sve ono što ste gledali, što je trajalo, ne bih se ja obazirala, Ivana, na ove komentare. Ja sam fokusirana na tebe i da dam gledalcima... Ovej... Da mu je teško, užasno mu je teško i iskreno. I on je svestan da smo mi definitivno otišli na različite strane. Posle mnogih teških situacija, borbi, ljubavi, ali ne mogu da pričam, jer ovo je sad. Sad ćemo nastaviti. Dobro. Za malo da kažem Slavene. Pošto si kukala tada kad je ona meni to radila, sad ćeš ti kao da radiš. Jeli, smrdiš ovo? A? Sad si ti kao do jaja, rekao. A? Zvezdane, ajde da saslušamo Anu. Ne, dobro, nema veze, nego šta glumi idiota malog. Mislim, a je pored toga što je idiot. Ispustio je dušu, to je tačno. Mislim da sam i ja. Što se kaže, ja i Zorice smo pričale, otišlo sve u prašinu. Tako da je on svestan, a ja... Mnogo je dublje to bilo u smislu naše veze, koliko naše povezanosti... i svega što smo imali. Tako da... ja mu stvarno od srca želim sve najbolje, on to zna. Molim, nemoj plaći. Ne, lepo ti kažem sad, nemoj plaći. Nemoj da plaći. Ja gledam sebe, on će gledati sebe. Nemoj da plaći. Sve ono što je on sebi ovih godina želeo, nadam se da neće da i to zezne nešto, da ide s drugim putem. Znaš na koji način mislim, nemoj da plaći. Ne zbog toga što... Da, ali to što plačem je ljudski. Plači zbog sebe, da. Imamo svi mi svoje razloge i emocije. Samo bih htjela da napomenem da je njegovo ovo, ono što je bilo i ovo danas, vrlo iskreno. Hvala ti puno. Ja to kažem zato što ja Zvezdana od svih ovih ljudi ovde, oni nemaju 0,1% da znaju njegovu dušu, njega, šta on u kom trenutku osjeća, ja to Ivana sve znam. I to je ono što stvarno moram da kažem. To se vidi. Hvala vam. Idemo na kratak blok reklama i vraćamo se.